Čovjek koji voli izazove, pre svega one muzičke, takmičarske, ali pokazao se u Survivoru, do duše, ne baš onako uspešno. Muzičku, da. Ne baš kao u muzičkoj karijeri, da, pa volim izazove svakako. Sve izazove volim i muzički i van muzički, što sam i negde dokazao time što sam otišao tamo. Celo iskustvo generalno je bilo predivno, jako mi je žao što je tako kratko trajalo i nije bio to negde plan u mojoj glavi da uopšte traje tako kratko, nego da budem do tog ujedinjenja i sve ostalo što sad ide. Ali eto, jedno novo iskustvo na kraju krajeva, predivno, tako da ostao bi da sam mogao još malo, ali mi je negdje i drago što se vrati, znaš, lepše odavde da se naruči klopa i da se gleda kako oni ručkaju. Dobro, to je neki način da proživiš nešto što ti je potpuno drugačije od tvog života. Apsolutno, apsolutno, totalno, znači dijametralna stvar od onoga što ja živim ovde, i stil života, i vreme ustajanja i spavanja, i aktivnosti, i tako dalje, zaista je potpuno drugačiji doživljaj, ali mi je drago da sam se izmestio iz svoje zone komfora. Mislim da je to nešto što pokreće ljudi, ono što mene generalno pokreće u životu je upravo to pomeranje iz zone komfora, zato i ta takmičenje, zato i Survivor, zato i ko zna šta sledeće. I shvatio si da može da se živi drugačije, ali da to definitivno nije tvoja šolja čaja. Može da se kaže tako. Znaš kako, bilo mi je lepo tamo, ali nije moja šolja čaja u smislu da bih ja sad živao tako ono neki dug period. Izdržao bih vratno ta 3 meseca, malo teže, ali bih izdržao. Ali mogu da kažem da mi je negde vratilo osjećanje na neke stvari, na vredne stvari u životu koje sam možda zaboravio i koje svi možda pomalo zaboravimo u ovom svetu svega, izobilja i svačega oko nas, dostupnosti svega u svakom trenutku. Tako da mislim da je podsjećanje na to baš lepo u Survivoru. Život bez mobilnog telefona. Joj, čoveče, znaš da mi je to bilo nešto najinteresantnije. Kad sam video telefon posle 20 dana, stvarno sam bio zabezeknut informacijom koliko tu informacija zapravo ima na tom telefonu u jednom scrollu. Znači, meni je mozak bio u fazonu kao, stani malo, odmori. Tako da, prilo mi je to bez telefona, ali sam se vratio, ja mislim, još gore meri nego što sam bio na telefonu, što je katastrofa. Ali šta da radim, sad je takav period, sad je posao takav da sve, nažalost, zavisi od telefona i da sve mora tu da se radi. Volio bih da unajmiću nekoga da to radim s tome. Možda bi to bilo dobro, realno. Što se tiče tog Survivora, kažu da ljudi imaju problem sa kilažom, da smršaju. Ja mislim da je Survivor najveći i najbolji način da se ljudi reše kilograma. Vidi, što se toga tiče, ja sam za 7 dana 7 kila tamo izgubio. Tako da, apsolutno da. Međutim, i pre Survivora sam uspio da izgubim nekih 20 kilograma, ako ne i više. Tako da i bez Survivora možda se smrša, ali Survivor je onako nešto gde moraš da smršaš ti prosto i da nećeš da smršaš tamo, ti moraš, zato što jedno parče kokosa i malo neke raže, ako uhvatiš dnevno, je baš malo s obzirom na to šta se sve radi tokom dana. Sad se vraćaš muzici, pesme su tu, nastupa ti nikad nije ni manjkalo. Jeste, stvarno, to je jedna divna stvar, nastupa mi nikad nije manjkalo, uvek sam radio ono što volim i ono što sam u tom trenutku želeo i sada, da kažem, definitivno radim ono što sad želim u ovom momentu sa svojim poslom, uživam, radim na mestima koje volim, biram ljude koje volim da radim sa njima i stvarno mi je prelepo što se toga tiče. Spremam pesme, spremio sam 3, rekao sam u prošlom jednom intervju 4, ali sam slagao, kad sam došao kući sam da je 3, znači spremio sam 3 pesme i još 2 bi trebalo da nekako uradim i spremim da imam 5 i da probam da izdam album, to mi je neki cilj do kraja ove godine, tako da ajde da držimo palčeve za to i za moje obećanje će biti album jednog dana. Je li dalje aktuelna titula Zvezda Granda u tvom životu i koliko se i dalje priča o tome? Jer ja, evo sad, bili su neki intervjui, ne intervjui, nego neki tekstovi u prethodnih godinu dana i uvek ide pobednik Zvezda Granda. Pa gledaj, jako bitna stvar, naravno, da se o tome priča, jer je to ono najveći uspeh koji sam ja stvario. Drago mi je zbog toga, ali mi je opet izuzetno drago što me publika iz ostalih takmičenja i iz ovog sada zadnjeg Survivora i svega pamte. Tako da nije samo tu, ali to je ona titula koju ću sigurno ponosno nositi do kraja života, jer mislim, nije lako to uraditi realno, tako da lepo imati to zvanje, volim kad to piše. Je li breme? Jeste. Breme je i očekivanja su uvek ogromna i pogotovo očekivanja od samog sebe. To mi je najgora stvar. Možda malo manje drugi ljudi, više sam ja tu taj koji koči. Tako da jeste veliko breme, ali ja volim da nosim teret, da se s time nekako borim i idem kroz život, tako da mislim da će mi to biti lepo. U svim takmičenjima si pokazao svoju dostojanstvenost i to se sad desilo i prilikom razvoda. Ti si rekao, nismo više bračni partneri, mi smo prijatelji. Tako je. I to će malo ko reći, a da tu ne leti perje i da to ne puni stranice tabloida, nego lepo i dostojanstveno kao i uvek.
Pa vidi, nekako nisam mogao sebe da zamislim ni u kakvom drugom izdanju, iskreno. I naravno da sam razmišljao samo o tome i kad sam odlazio na Survivor da moramo da objavimo to, da će se za to znati, jer se to dogodilo malo pre nego što sam ja otišao na Survivor. Tako da smo razmišljali o tome i kažem, nisam želeo da bilo ko zove Milicu i da uznemirava i da pita bilo kakva pitanja kako do toga došlo i tako dalje i tako bliže. Više volim da tu odgovornost preuzmem ja na sebe i zato uvek apelujem na novinara da su uvek prate meni za sve što treba dobiti odgovor uvek. Ali to što se tiče tog dostojanstvenog dela, mislim da je samo tako i moglo što se tiče toga u mojoj glavi. Tako da drago mi je da su ljudi to negde videli i to da jesmo prijatelji, zaista jesmo, jer mislim da je baza za prvo prijateljstvo pa sve onda ostalo. Dobro, nastali su bili razvod posle 5 godina braka. Da. Nekako nije na taj način na koji se piše o razvodima poznatih, niste na taj način to uradili. Nismo ni želeli da tako bude i to je ono što su ljudi na društvenim mrežama i ovako van društvenih mreža prepoznali u tome kroz smislu što su pohvalili način na koji mi komuniciramo i dan danas i način na koji smo to odlučili da saopštimo narodu. Prosto ne želim da gradim karijeru na bilo kakvim pompama i bilo kakvim skandalima, nisam to nikad radio kad sam imao mnogo više prilike za to. Pa nisam radio nego sam izbjegavao, neću ni sad, mislim mi nije potrebno i mislim da mi je ovako odlično. Kao što rekao, dostojanstveno i ono što se tiče tih novih pesama. Ljubav je nekako pokretač svega. Koliko si spreman sad da se prepustiš nakon svega nekoj novoj ljubavi i uopšte ima li mesta sad u tvom srcu za tako nešto, jer nije mnogo prošlo od razvoda? Da, definitivno da nema, bit ću potpuno iskren, definitivno da nema mesta za bilo šta slično tome u ovom trenutku, zato što ne zbog bilo kakvog razočarenja i tako dalje, naprotiv, ono, zaista i Milici u životu lepo i meni je lepo, samo mi je fokus trenutno na karijeri, na muzici, na tim pesmama i prosto mislim da ne bih mogao da dam 100% sebe, a kad god nešto radim, volim da dam 100% sebe, što u roditeljstvu, u braku, u porodici, što si i ispostavilo kao tačno, možemo vidjeti plodove, što se kaže, toga luno i srno koje su divne, stvarno nije što su moje, ali su divne. Tako da i ovo želim da radim 100%. Mislim da mi je sad fokus samo na tome i da tu trenutno mjesta ljubavi nema. Album? Pa da, album, mjesta ljubavi za album ima i tekako i zato se nadam do kraja godine će to da se dogodi, da će to biti 5 novih spotova koji će biti onako, da kažem, prilično interesantno odrađeni jer imam u glavi nešto, neku saradnju sa i tehnologijom i tako dalje. Zašto to ne? Malo da probamo svašta nešto. Pa dobro, jesi probao svašta. Da, da. Znači, ono, kroz karijeru bilo je tu raznih žanrova, pop muzika definitivno tvoj fah. Da, da, pa to je to, ostaće pop muzika, samo će to biti naravno neki moderni fazon i moderni aranžmani, da kažem, te pop muzike, jer prosto treba da se prati vreme i treba da se prati ono što je moderno. Mislim da je vreme onoga što je bilo prošlo, što je logično negde, tako da idemo u korak sa vremenom, pravimo neke nove stvari, bit će to interesantno.